Kaća, pre neki dan smo te videli u jednoj dnevnoj kombinaciji. Mnogo se mi često viđamo, ja vam kažem. U opuštenom stilu, sada izgledaš fantastično. Hvala ti puno. Ono sam imala problema danas, dosta bilo nekih obaveza i ponela se 10 haljina kod Olje Beočanin da se presvučem i nisam znala šta ću da obučem, tako da na kraju je spala na sigurno ovu jednostavnu crnu haljenicu, tako da ja se nadam da je sve kako treba. Kako se ti bolje osjećaš i kada si u ravnom, kada si na štiklama? Pa iskreno, kada su kamere upaljene, uvek na štiklama, naravno. Ne volim da sam u ravnim cipelama, to prosto kada sam negde privatno sa svojom porodicom ili uživam u nekom restoranu ili šetja neka, ali ovako generalno kada se skađem, kada izlazim negde, kad idem obaveza sa štika kod meni. To najveće pomoć. Svoju koleginici se žala kako nema šta da odluču u poslednje vreme, jer su možda neki moment da se baš bilo veljako ili neki događaj jer nemaš šta da odlučiš ili sve što osobno. Pa znaš šta, mi sve kukamo kako nemamo šta da obučemo, ono kuća čeka 300 haljina, nego možda su nas udarili malo kompleksi kao nećemo dva puta da obučemo istu haljinu, do duša meni to ne smeta i meni nije problem sada da obučem istu haljinu 2-3 puta, tako da uvek kukam, ali na kraju nađem nešto i savršeno. Evo, Breskvica je nedavno svoje kupice, uslovno rečeno torbe i cipele, prodaje, zato što je kolekcionar i želela je da se otarasi određenog dela. Da li ti imaš tako nešto da uđeš u svoj orman i da kažeš ne nosim, ovo bi mogla da kupi? Pa znaš šta, iskreno do sada nisam, nije mi pala ta ideja, vidiš nije to loša ideja, ali generalno svake godine napravim da kažeš neku čistu ormara i prosto nešto što više ne nosim ili mi je malo ili mi je veliko ili nikada nisam obukla. Ja generalno poklanjam stvari i dosta sam stvari, mislim, nekoliko puta godišnje sigurno poklanjam, ali eto nije mi palo na pamet na primjer da prodam nešto. Više puta si isticala da voliš shopping, da voliš da kupuješ nove odevne komade. Da li si ti od onih žena koja kad uđe u kuću možda sakrije koju kesu od supruga da se ne bi on iznenadio koliko ti voliš da kupuješ i da sakriješ koji komad? Ja ne krijem, prosto ja sam zaradila, ja ću mislim sa svojim param uraditi šta hoću, ne, ali nisam neko ko sada, od kad imam dete, naravno ne trošim nonšalantno kao ranije me nije interesovalo šta zaradim tu noć, znam da potrošim, sada već nije to tako. Šta najviše trošiš novac? Pa generalno je to uvijek bila garderoba, ali cipele i to. A da li se stava da deca trebaju da nosu brende stvari? Ne. Mislim, ne znam što bi to, zato što ne znači ako je nešto skupo da je kvalitetno ono što nije skupo, tako da, a to su generalno deca, oni prerastu svaki broj za 2-3 meseca, tako da što bi dala 500 evra za jednu haljinicu koja će da obuče jednom više nikada, to možda ja, ali ne, ona je još mala za to. Naglasila si kako neke haljine stoje da nisu obučene ni jednom, da li postoji u tvom životu pesma koja nikad nije ugledala svetlost dana, a kupljena je? Pa, ne mogu da kažem da je kupljena, ima nekoliko pesma koje sam možda snimila, još nisam izbacila, mislim svakako je moj album u pripremi, sad izbacujem 3 nove pesme koje je naravno početak albuma drugog i bit će tu još dosta pesama, pa i u septembru, pa i u decembru, ali nisam da kažeš nijednu platila, pa da kažeš da već čeka nekoliko godina. A da li možda bila neka pesma koja je bila namenjena tebi, ili si kupila možda ili nisi kupila i trebalo je, kako što Pa bile su neke koje sam pevala, da kažem, demo snimke koje su bile za mene, pa nisam bila sigurna da li ću, hoću, javljam se ovo, tako da otišla su naravno i neke su postali hitovi, neke nisu postali hitovi, ali prosto nisam je kaparisala, nisam je kupila, tako da sama nemam ništa postala. Koja je to pesma koja je postala hit? Pa ne. Nedavno si govorila o ulaganjima kada je reč o pesmama i albumima. Sad kad si zaokružila taj neki početak albuma, koliko je zapravo uloženo u samo te 3 pesme? 3 pesme, 3 spota, sve generalno što ide, stoji marketing i svašta nešto, prosto veća cifra u pitanju, ali ja sam neko ko ne govori koja je tu cifra u pitanju, tako da neko ostane na tome. Jeste da je malo skuplje, ali mislim svako ćete vidjeti sad u nedelju 10. maja šta sam to pripremila i mislim da će to ostati bez teksta. Svaki spot je drugačije urađen, svaki spot ima drugačiju tematiku i svaki spot je drugačije skuplji. Kako je bilo na snimanju spota? Zadovoljno je bilo napravljeno? S obzirom da je bilo svega i svačega na snimanjima, do povreda i smrzavanja i razboljevanja. Bila neka nova zmija možda?
bila je, bio je jedan pito na 40 kg, to su svi pričali. Pola njih je pobeglo sa snimanja, ali ja kažem, taj dan nisam trenirala, ali kao da jesam trenirala i držati zmije 40 kg na pola sata na ramenima. Posle toga sam 3 dana imala bukvalno upalo mišića od glave do pete, tako da nije mi teško. Eto, sve za potrebe spota da se to ekranizuje, da to ispane kako treba. Ja stvarno ne kukam, nikada neću kukati, zarade to kad. Ja kao i uvek. Nećemo sad o tome, pa nemam strah, ja samo se ne plašim zmija, ja imam neku, da kažem moju teoriju, možda se neko smejati, ali ja užasno fobiju paukova, tarantula ili bilo čega, a ne plašim se uopšte zmija. Naprimjer, ljudi sam skontala koji se plaše zmije, uopšte se ne plaše paukova, tako da ja sam taj tip koji može zmiju da se grli, da se ljubi kao što sam se ljubila na spotu sa njom, ali paukove padam u nesvest bukvalno, a sad da mi prođe neki pauk, ja bih pao u nesvest. Kao primarno zanimanje pevača, kako se snalaziš u ulozi glumice u spotovima i da li voliš tu ulogu? Pa, nije mi strano, nije mi teško, iskreno, naravno, ono što ja odobrim i što je meni prihvatljivo, da kažem, tako da mogla bi se i oprobati ja u glumičke Pa dobro, to možda neko ako čuje, pa da... Moguće. I mislim da bi publika jako voljela da te vidi u glumičkim. Pa mislim da bi se iznenadili. Iznenadili bi se i mojim tim drugim talentom. Joj, nisam znala to. Pa ja sam već dobila kartu za Vesnu Zmijanac, to je tražila sam kartu za Vesnu Zmijanac i otkazala nastup da ne radim taj petak, da bih otišla u arenu da slušam Vesnu Zmijanac, ali nisam znala da ja sam pravi istina. Pa dobro. Ovo je posljednji koncert. Pa dobro. Koja ti je omiljena pesma Vesne Zmijanac? Ma sve. Pa ne znam sve, ali eto, u posljednje vreme stvarno se povampirila njena pesma u grudima i to stvarno pevamo svuda, tako da, ali volim i ne kunite crne oči. Više puta si isticala da izuzetno voliš rad i delo Vesne Zmijanac. Da li bi nam rekla nešto više o prijateljstvu sa njom i poznanstvu sa njom? Pa ja generalno ne poznam je toliko dobro, znam je privatno sa naravno emisija, možda nekih nastupa, dolazila sam i ranije kad sam bila klinika na njene nastupe, šta da kažem, ženi koji ima toliku karijeru, tolike hitove, prosto jedno čekam, kažem ti, da odem sad u arenu i kažem ti, otkazala sam nastup da bi otišla slušam Vesnu Zmijanac. Hvala ti, Kaća.